ozbiljna stvar, ako se ozbiljna to... stvar, bre, ljudi, nije za zajebavanje uopšte. Da, da, Bog sam. Da, jer ja vidim, znaš, kažu da žena kad je trudna, ona odmah zna da je trudna. Osjeća se čudno, zato sam, znaš, hajde, nije možda rekao, možda je PMS. Nije mi tvrd stomak. Mada tvrd mi je donji stomak. Viš, tvrd mi je donji stomak. Tu me i boli. Ti nije bešika. Ne može bešika, vate, radi sa ciklusu, razumeš? Pazi, do duše ode devojkama kasnije, ne znam zašto. Valja kao zbog iskrane, zbog stresa. Da. Pa te si imala stresova na polju, znaš kakvi? Pa nije ti kasno. Nikad. Nikad. Čekaj, kasno je drugi, da je on put, ima ne onda, možda je uskušio, možda je nešto ide, može plodove vodice. Može plodove vodice. Da. Ako sa toliki baksu zjebemo mater, ako je toliko, hvala ti Bože, bar ćeš dijete da mi daš. On je, rekao. Znači tebi ti si onda pobednica reality. On je meni rekao. Kad je ono prvi put bio snimak, da on samo što nije i zato je on kad vidio se kamera okrenula, on je i on je morao, znači on je već bio pri kraju. Jasno. Da, on je bio pri kraju, verovatno je ta to, zato je on to i uradio, oni mogu da izdrži, a da tebe zaštiti, on ja je... Ja sam tad trebala da dobijem. Jel da? Da. I know. Pre 12 dana. To je to. Pa tako ima 12-13 dana kad je onaj snimak bio. Pa dve nedelje. Ima snimak onaj dve nedelje. Pre dva ponedeljka. Viš ti šta ti je sudbina? Pre dva ponedeljka. Pre dva ponedeljka. To je to. To je to. Ne. Druže i tri. Kako je to? Nije dva. Koliko ste vi vodili ljubav? Jel te četiri puta? Dva put. Tri put. Tri put. Da, no. Tako. I to tako spontano. Krenete se, mazite i to. I posle ne može se zaustaviti. Hvala. Ima tu nešto između vas. Imam reče, čeri, kad su život nismo poljubili. Ali zato kad se pipnete... Kraj. Kraj. Ne može se zaustaviti. Nevjerovatno nešto. Nevjerovatno. A kako nije mi jasno to? Pa je hemija. Hemija, brate. Hemija. Privlačan. Fatalna, privlačan si si gledao taj film. Michael Douglas i ova... Gledala sam ja. Kako se zove ova u pičku u materiju? Ja bih ga sada se setio, imam liku. Meryl Streep. Meryl Streep. Meryl Streep.